Halo. Ej, ćao, ja sam, šta radiš? Evo, spremim se ti. Pa ništa, znaš, teo sam da zamolim nešto, ja znam da si ti obećao da se vidimo i ti večeras, ali došao mi drug, ovaj čure što igra fudbal u Holandiji. Pa da, teo sam da se vidim večeras sa njim, vidjet ćemo se i ti sutra ako nije problem. Sve mi je jasno, ne moramo ni sutra se vidimo, kakav morac imam dajmo. Pa nije, ti znaš da te ja volim. Znaš koliko je sati? Što? Okreni 9:05. Čovjek napravi glupost jer misli da je jak, da može da izdrži, a kad mu dođe u glavu, kasno je. Sad mi je jasno da tvojim problemima kraj nikad neće doći. Raskida, dugo sam trpela, dugo se nadala, sve će to samo proći. Maštala, okreni broj 95, kao sam normalan svet, i automat kaže tačno vreme. Okreni broj 95, kao sam normalan svet, čućeš da kasno je. Opet se upličeš, jezikom zapličeš, da mi je priča davno poznata. Sad mogu čak i ja, ovako sluđena, da ti poželim hladno tužan kraj. Okreni broj 95, kao sam normalan svet, i automat kaže tačno vreme. Okreni broj 95, kao sam normalan svet, čućeš da kasno je. Znaš kako odvratne mi prošli smo situacije, zar treba ja